Navali narode! Još danas u vašem gradu, već sutra u Novom Sadu! Lutkarsko pozorište Bajka Mela! Posle 110 godina vam predstavlja predstavu Kuku Todore! Dugo, dok ne shvati da li se rugo. Opet sam
slobodan. Opet sam svoj. Sad znam i kad vam moj broj. Mala, sa mnom. Pa, aj! Ajmo! Sjeta sama. Oči moje hode. Igram, pevam, plešem. Celu noć do zore. Ja sam mala zara. Vaš srnač, ja on pred kišu menja pon.
jer ume da menje gume. On će da ti uštedi brda lovi. On ti menja sve, sve ove alaktinove. On to čekić popito koristi lako, pa ne bih ti ja to rekao da nije tako. Pa posao ne deluje loš, ali šta će meni konjoš? E, pa desni boku vam vrće, levi boku zavrće. Aj se pogodimo svanuće. Pa svanule, odavno! Pa pašće mrak kad stas, pa nema tu mnogo šta da se pokaze. Evo ovaj kon ti vreme dokazuje. Evo, kaže mi da je vreme odluke došlo sad. Pa da nije tako? Pa to odluči se čoveče, nećemo čoveče. Dobro, ajde, ne ti budem. Hoću! E, tako! A bilo bi bolje da trči noću! Ma da, samo ti daj pare! Evo ti pare! Pa ne daj mi još malo! A pa ne može više! Pa daj malo prekiče! Pa nema više, gdje će me! Yes! Eto! E, trči on kad hoćeš! To problem nije! A trči gdje on hoće! To se već nešto krije! Aj zdravo, cigani ljubra goni! Jao, dobro je kad čovjek zna šta mu treba! Odluka tad stoji do neba! A konju! A konju! A konju! A konju! Što me zoveš konju? Pa nisi ti konj! Ti si kobila! A konju! Konju! Kako da zovemo konja? Pa ne znam kako se zove konja! Djeco, kako se zove konja? Kako vi nazivajte konja? Konj! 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 Polako, a ja ću na tebe lako. Jedan, a dva, a tri, jes! Kako je ovo sam s vama? A smirite mi ili niste s vama? Jedan, a dva, a tri, Ajde, kažite, prekiče!
Pa sjuće sad. Pa baš će kap kanta. Pa tu pađo. Jesi. Dobar pađo, dobar pađo. E, ajde ti da te izmerimo prvo temperaturu. Nemate da mi je slušao. Prvo temperaturu. Da, onda da proverimo glavu. Samo da pogledam da li sam u pravu. Zlanje, u kako je nas lidike stanje. Tebi u glavi, to ti da ti kažem samo glavi. Nemoj ću li je, to tam, to tam. Ja tako? Jeste tako. Mi, ja bi rekao da je on udario glavu. E, biće, doktor je da ste u pravo. Da pomaže mi dalje ili da se kloni budale. Ne znam. E, doktore, ali mene i dalje boli noga. E, pa da vidim šta ću da radim potom toga. A, da mi proverimo refleks, refleks. E, tako, tako. Sin, sin, e, sišću. Pa refleks mu je brisko keks. Da. A čekaj, da proverimo još jedno gdje svaki se lučaj. E, e, tako. A nema više onoga? Nema! E, dobro. Tako. A, hajim. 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 Ja sam čekao! Ja, pomozi. Pomozi. Ja, otvori mi prelo glave. Doktora! Vraća! Vrać! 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 Ja? A vi? Jeste! Ja sam rađa! Ja sam rađa! E, e pa onda mi daj prst u oko! Prst u oko! Dajte! Prst u glaza! Jeste! Joj! Pa ne tako duboko! Da! Svi ste rekli prst u oko! Daj jedno! A, nos u! Ajde brzo! Nos u! Brzo, brzo, brzo! Ja, ja, fuj, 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 ja, ajde, nije to, ja, medicino, moja pusta, pa treba da mi daš mjestačko disanje, usta na usta. Usta na usta? Ajde, pa ne mogu usta na usta. Ajde, usta na usta. Pa ne mogu usta na usta. Eto, dobro, bit će mi žao. Ajde. Pa dobro. Brzo. Ajde, ajde, ajde. Ćao. Ajde sad jednu masažu srca, ajde, jaj, pa nemoj to neko lica, ajde jedna masaža leđa, eta, jaj, eta, tako, tako, to je lijepo. E, ona me već medicina vređa, maš iz mog sela ti, maš mi je bela! Dodore, dodore, baš si gru! Jel? E, pa konačno si upozna moju slavu čovu! E, upoznala sam je odavno i tu nema ništa slavno! E, boli imam! E, sad ćeš da vidiš, pa sam i boli neka dobra rima. E, u dolini po krajima. A šta je to? Glasojevka svaka min. Sad trenutak! Pa šta se tu čuje? U dolini po krajima Lasojevka svaka fina. Jesi ti to čula nešto? Bez pudera i karmina. Ojha! E, kuku Todora traži, naravno mu razblaži. Bože, ali uvijek! Zaklja tišinu! Prvo da Todor njesi dokaži, pa da uživamo ka na budvanskoj plaži. Izvinite, Todor, ni gospodin, ni lepota nije, ni ti sve za reverom prije. Kako me ovo ljepotinja sam sva. E, budala, budalu pronašla. Ja se sjetim. Ljepotice. Ili smio da ti ljubim lice. E, jedna da ljubim roko. Ruku. E, a evo, evo
i ruža. Ruža. Jo. Nego, reci ti meni, bil ti mene štjela za muža? Za muža? Da! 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 Čivala ovu zbrku sredi, vrćem se da te želim. Ne poznaću te po ovom cvetku. Jeli, čak i ako se ovako oba maskiram u tetku. Gospodini, odjede se tatku. Bilo bi bolje da misli na šapku. Jur! A je tako bilo, e pa ima palicu i Danilo, e, op, aha, a što ćemo sad? E, sad ćete i... Čuo sam da je on gadan, ti. A ti kod Todor nijesi veli. Ma kak mi, bolje sve ste se pomakli. Ma, smo već o njemu sve priče. Evo, po njemu i govedo ružno riče, rekao da je gadan, ti. A je jak gadan? Da. E pa tamo je pošao! E pa da ga pratim, to mi je posao. Ajde, zdravo! O, Todore, jao, jao! I to ti je čovjek ceo. Jeste, ali mu je mozak malo peo. Jep! I dok on kogu Todora traži, baš Todor više ne paži! E, stiže tebe tvoja buka, će da bude buka! Da? Da nisi nešto videla buka? Ne, ali stiže pesa! Ja. Šta će još ta plesa? Todore! Todore, jesi nešto jeo? Posle ti je malo i fazan ceo. Todore, moj dragi, da nije nebena vlagija. Peso! Molim. Pa kako to govoriš, pazi? Kaže se na vlazi. Da mi se moš pazi? Todore, Todore, odrećete crničava. Ove kući, pravo, i kad ne vidiš kući, a ti ustara kuća, ajde, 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 ajde. Ja nikad ne bi voljela da imam ovakvog muža. A pa nećeš, to je zato što si ružna. Ja ružna, ja nije ružna, ja krasiva, jel da? Da. Ja krasiva, ja krasiva, ja nisam. Reci, dužno su oni rekli da ja nisam ružna. Jesi, ružna si, ružna si. Mnogo si mi ti nešto se popale, ani Bog više nije sleš. Uvek je bio i bit će sve videći i u paklu će te peći. Izvinite, još nisu stigle kazne razne, banditi nam i dalje džepove prazne. Jeste, popo, tako i mene prevario jedan. Pa to je zato što si bedan. Pogodila me tvoja reč, mnogima se duša već. Nikada nije kasno, za pokajanje glasno. Kaži, osjetit ćeš se bolje. Jo, evo nove nebolje. Dete, što reče? Čekaj, popo, prvo ovo preče. A ja da zgrišim, to je lako. Nastavi govori tako. A pojesti tim što umem. To te vala razumem. Nastavi, govori dalje, drugom nemaš kome. I popijem nijakoju, da ublažim toko manju. E, pute, gospod, tu ga bije, zaslužuje da ga pati ne bije. I jak sam! E, pomozi Bože. I Bog ti pomogao, i jedan ti ga se pomaš, nađe, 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 nađe. Crni, Todore, za popa, pa kako ti nije sramota? Što? Pa tako sam jedan i popanje ugađao preko plata. Jao! Znači, buh! A ko se to popu narugao, znači ima kod mene sobstveni ogao? A beži ti, džavole, kući! I bez tebe su dani dovoljno vrući! Ali, on malo presiti moj drug. Znaš, sviđa mi se toj poporu. A da li se javno pita nešto? Ne bi da mi prevariš nešto? Neću, evo tako mi Boga. Čavo, veruju u Boga. Meni je čudno. Častivi, veruju u Boga.
Pa da, pa on mi je dao oba roga, sad mi dao i druga moga. Ja! Pa da ti nisi meni malo usamljen bio? Jesam, stalno sam brate neke ološe krio. E, ali sad se mi ti mio. Izvinite. Kod Todora, na početku cijeni do kraja poznanstva će da peni. Mala, kreni prema meni. Mas, pora bre, nemojem ti da mi se nešto susedo! Mrži! Mrži! A ja se plašim, malo, da me ne pretvoriš u salog! Evo, dajem ti reč častnu da nećeš dobiti utrobu masnu. Evo, da bi ga crko, ako te i pogleda mrko. A da li to znači da smo ti i ja sada isti? Isti! E pa, onda si ti, džavole, isti! Ja! Pa sad sako prema drugu! Slobodno možeš da ideš i da lepeš na prugu! I da zapališ prugu! E, imaš prugu da zapali? Ne, ali ću mi popravi da te opali! Joj! U mene nećeš bolje društvo naći! Pa neće sa sama! Ti ne lađi! Ali ti i ja smo tako slični! Boganstvu mi smo vični! Da se osvetim, sad bih htjel, ali bih onda sudbinu svoju sreo. Možeš slobodno da ideš i da se žališ šefu. I kad već ideš u vozilu da izvuče reku. Jel' tako? Tako! E da znaš da hoću. Jau! Samo bi bilo bolje da ne hodaš sa noću. Todor zna malo, pa se hvata u koštac s radom. Voli je šef bračni. Zaštitit će ga drug bračni. Ko? Peza. E, na zdravlje. Bolje mi je mala sa džavom bila. Todori! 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 Sve sam vidjela, sve sam čula. Ispao si prava mula. Jo, Todore, crni Todore. Jo! Peso! Peso! Uplašila se! Samo trenutak, kutak! Evo Peso, nema! Peso! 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 Pesice! Peso! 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 Veštačkim disanjem usta na usta. Ja, pa to je pensina želja pusta. Joj! A dobro. Prijatelji si naš, što mi diraš? Jao, kuda ide?
sam Elen došla da te molim, iako treba da te ukorim. E, a ja jedna čekam da te smolim. Jel? E, pa, pratit ću te ja u korak i trudit se da ti svaki bude korak. Pa šta je se pio? Da se nije nešto ružno snilo? Pa nije! Pa šta? Pa ajde, deram tu ne, pa će sam niko magarac njati. Ja se odražim nekom kovjera šove. Jo. Samo tražim nekom ko te ove, ja! Dobro, ajde. Sad je tanda i meni žao. Ja. Evo, evo. Ponovo si dobre volje, abrakadabra, nek ti bude bolje. Ja sam onda taj koji te kolje! Ja! Šta se biti? Sada! Naći ćete savjest bez problema. Najsnalažljivija je to žena. Ja, e onda će zatvoriti u koče, hladi, neka je grinska i mravi hladi. Jepri! To vam je priča moja, neodređena joj je boja. Za slobodu si izborio ti ploš, što je uvek hodao bos. Sve što je hteo je dobijao, a nije robijao. Ju, vidi ide neko, delo je omiljeno kao zeko. Pa? Ju, ja to nisam tu. Ju. Eto, neka kuca što ima dobar nju, ovo je zadnji pokušaj da nauči nešto za kraj. Hodi, lepi moj, da zajedno odbrojimo broj. Ali mi ćemo tako lepo da se slažemo, a onda ćemo druge da mažemo. Broj! Ja! Broj! Ja! Broj!